Dobar dan, dragi ljudi. Ajde Jovana ti nešto, ajde najavi me. Sad će Jovana da me najavi. Ajde, šta ti je? Danas smo došli do trenutka da ćemo da vam pokazujemo kako izgleda komplet kuća. Vidjeli ste prvi deo i mogu da kažem da su komentari... Čekaj, moram da najavim našeg najvernijeg fana. Da. A gde je mačka? Eno je mačka jedna tamo. Inače, dok pokazujemo mačku, follow me. Pogledajte kako sada odavde izgleda dvorište. Kada smo prvi put objavili kako će, kada su prolazili uopšte kroz dvorište, kad sam saopštao sam kupio kuću, sećate se ovde trava kao kada je bila, ovde nije moglo da se prođe, jabuku ćemo sređivati. Malo se samo savije, posljedno da im radimo tutorial dvorišta, neka samo vide na špic. Pazi ovo radi. Pa malo li je. Stvarno smo brutalno uradili. Nije što smo mi radili, nego što je stvarno brutalno. Sada je došao trenutak da vam pokažemo komplet drugu kuću. Druga kuća, nije druga kuća, cijela kuća. Zato što je klip 2, pa sam skratao malo. Ali s obzirom da je Kurki ovde, eto ga. Beži napolje, ajde čitaj. Čitaj da otvorimo ovo vrata. Zato što je Kurki je toliko dosadan. Žicu ovu će pokidati. Brate, dragi. Inače, hvala vam na komentarima. Komentari za ovaj video kada smo pokazivali uopšte da smo uzeli kuću. Tačno ne, kada smo pokazivali prvi deo. Upada je došao. Doviđenja gospodine, savršeno. Čekaj, moram, stoj. Vidi. Moj Kuki, ajde još jednom. Ljudi koji nisu gledali, brzinski ću ovo da pokažem. Ali ko želi detaljnije da pogleda sve šta smo ovdje snimali, šta sam pričao, šta bi radili i ostalo, možete da pogledate, ja sam brzo. Ne. Možete da pogledate na našem klipu koji je... Čekaj, samo malo dobro šatano. Što ti rano nisi? Ne. Evo vezi, izvinjamo se, ovo sad rano. Sad je bolje. Ovdje je špajs, ovdje je kuhinja, sve je nekako raštrkano, ovo je tad bilo popularno, ovo je kao neka malter fasada, nam pojma vrati šta su radili. Inače, ništa nije menjano od kad je prvi put napravljeno, sve što vidite ovdje je napravljeno prvi put pre 40 godina. Drugi vlasnik koji je bio ništa nije radio zato što je bio stari čovjek. I treći vlasnik, it's me. In the first danas ćemo da vam pokažemo, pošto smo ovdje bili završili video, Hoćeš da pričaš kako ćemo da renoviramo ili kao ne? Ne, sad ću pokažem što imam. Posle kad izbacimo sve, imat ćemo izbacivanje, onda ćemo sesti da pričamo sa njima i evo, daću vam priliku, znam da volite da učestvujete u svemu, daću vam priliku da da neko dobru ideju, ali ne seljačke, evo ga opet Kuki, ali ne seljačke ideje, nego nam trebaju ideje neke koje su malo urbane, da mi neko olakša, da mi malo pomogne, zato što je teško imati viziju. Sad ovo sve treba vidjeti, ja bi sad možda razbio i ovdje zid, i tamo zid, treba da izvučem dnevni boravak. Pričam s Jovanom, Jovana kaže, pa meni je sve jedno, njoj je lepo sve, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ovo smo mi pokazali, ali tako? Da. Jesmo, opet za ljude koji su prvi video propustili, neka pogledaju, ali ovo je trebalo da bude WC, jer ima i odvod i dovod vode. Ali eto, očigledno je neko promašio znanje. Inače, ovo je otključano. Ajde izađi pa mi snimi odande, da bi mogu da vide da se... Da, ovo su prva vrata. Eto, uspio sam. Idi ti tamo pa kao uđi opet, ajde. Vidi ovo, vidi ga. Evo ima. Viš, znači ovako izgledaju ova vrata, tako neki video sa svojne strane. Da. Znaš ono kad si imao emisiji kao ovo je i kao ono ozvučeno da drži. Ajde upad. Zatvori se. Znači imamo još jedan, ne, kuka, ti si... Na čekanju. Znači imaju ova vrata nisu otvarane isto 3 puta. Ja ne znam kako bih vam objasnio. Ova
ova stara stakla, ko zna na tim ovim starim kućama, bila su ovo kao neka cvet, vez. Ovdje je dimnjak od onoga što sam pričao u prvom klipu, da je bio kamin. Bićeš moj, kulim ti se, ja sam u to sigurna, na kraj svijeta. Znaš tu pesmu? Ne. Ona što igra ovako. Znači, za kamin što je bio tamo, ovdje je da se čisti, imamo brdo tih nekih izlaza. Ovdje ne znam šta je bilo. Ovo je nešto nakon urađeno i kada budemo sve izbacili, ovo ću da raštimam sve. Znači, kao što smo Jovan i ja lupali macolom, tako ću da upadnem i ovdje. Ovo su neke stvari koje su ostale od ljudi od kojih sam uzao kuću, nisu im trebale. Evo ovdje imam, da pokažem ovim ženicama. Imaju ovo, imaju tanjirići, imaju šoljice, čajanka, pa neka može da dobije. Znači ima to, ima neka stara vaga, ostao nam je zamrzivač. Ono što smo pričali je za sprat i potkrovlje. Ovdje je napravljen prolaz za potkrovlje, pre su tu bile stepenice koje se izvuku i vratiš ih nazad. Ovo ću ja zatvoriti, to ću napraviti s druge strane, tako da ovaj zamrzivač ćemo ostaviti. Ovo je mire zamrzivača. Znaš ono da stavljaš na klopnicu. Ostale su neke silne grejalice, ja prosto nemam pojma. I snimaj tamo, čekaj, zatvorim sva vrata, čekaj. Šta? Mislili smo da imamo Miša, Jovan nam je bacila neki trip, ti snimaj tamo to. Jovan nam je bacila neki trip. Evo, rajd. Jovan nam je bacila ozbiljan trip. Da imamo... Ja, ali već se vidjelo. Kako? Pa već se vidjelo, a često... Nema veze, nema nek se vidjelo, ja ću sad govoriti da pričam, nisu ni vratili pažnje, oni neće niko ni vratiti nazad. Sada ćemo da vam pokažemo, ovo je kao neki hodnik. Sad, ja bi razbio nešto i ovaj zid bi razbio, ovo je zid od kuhinje jer ja nisam Iljarevac, ovo je mjesto gdje je dnevni boravak. Sada ćemo da uđemo u prvu sobu, stvarno ima ovdje dosta prostora. Ima. Ulazimo u prvu sobu. Ovo je prva soba, svi plafon, molim te. Znači, plafon je... Plafon je teška kanta. Ovo ne znam šta je rađeno, brate, ovo nije ni španski zid, jeste španski zid, ali nije ovakav bio nikad španski zid. Ovdje ima, znači grejanje ima na plin, treba peć, ne znam, ima gas i imalo je na naftu. Ovo ćemo sve da izbacimo, podove isto dižemo, ne znam šta ispod je neki... Šta? Parket neki. Mislim, nisu nikad ni ovdje ništa gledali. Ovo ćemo posebno da uzmemo, da bacamo, treba će nam još jedan kontejner da pobacamo ove Etison, Mignon, ovo je sto, može biti dobar kome hoće. Oko nekog i u blizini, znači, stvari koje budem davao, nemojte da mi pišete poruke ako niste negdje u blizini ili nemate mogućnost da preuzmete ili nema neka kombinacija kako bi to moglo se završiti. Stvarno, kad pošaljete poruku da vam treba krevet i ja sad treba taj krevet da ga rasklapam, nosim u poštu i da šaljemo za Bosnu. Stvarno nema smisla i svašta nešto ljudi znaju da pišu, ali ajde nema veze, nećemo uvijek da mračimo, iako moram nešto da kažemo. Znači, ovo ćemo sve da izbacimo, ovdje ćemo da napravimo garderobe, sve će ovo biti garderobe, ovdje ćemo Jovani sto za šminku i vidjet ćemo kako ćemo da iskoristimo skroz ovu prostoriju, s obzirom da Jovan imamo puno garderobe, mislim da bi nam ovdje do tipa, ne bi po meri naravno, zato što to sve po meri je skupo i precenjeno i to je foliranje čisto. Kupiš, brate, 2 garderobera, ona za 100 evra, brate, čao, ovdje neku policu iz Iska, iz Ikea, gruneš, brate, i milina si. A ne ono popuniti kada dođeš, čekaš ga, brate, 3 mjeseca, hoće da ti uradi, neće ti uradi, po meri, nije po meri, gane se s njim i na kraju te garderober izađe 5000 evra. Pa ti se za 5000 evra mogu da ukombinuješ ovdje šta hoćeš da ti ostane. S tim da, ovo ćemo sve, mislim, ovdje nema šta da se ruši, generalno. Kako ćemo ovo sređivati? Ovo ćemo sređivati tako što ćemo od jedne utičnice koja ima i ono što smo rekli, evo produžni kablovi, znači sve u kablovima, evo go, produžni kabel, tamo je produžni kabel. Produžni kabel sa lopovom, tamo je produžni kabel sa produžnim kabelom i lopom i produžni kabel sa produžnim kabelom koji je uključen u produžni kabel koji ide do utičnice koja je spojena na produžni kabel. Ovdje ćemo da izvučemo sve sa gipsom. Znači, izvlačit ćemo zidove sa gipsom, neće ovo ništa ni da gletu, niti bilo šta, to je bacanje para. Mislim da bi možda stavio mineralnu vunu između gipsa i zida kao kada se radi montažna kuća,
čisto da drži toplotu i hladnoću kako da bude određeno godišnje doba. Tako da plafone neću ništa izvoditi jer spuštanje plafona je skupo da bi stavio led traku i da bi mi sijela neka žminja boja, ni to mi ne treba, tako da ovo će biti plot. Lepa bela kocka sa plakarima, isto ono za šminku. Znate li imam kapaciteta, a? Neću još jedan lagošan kamer. Više ti samo idemo da... Evo, ako nekom treba ova peć, imamo nove čaše, su nam ostale, vjerovatno i glej konac, nisam ni provjeravao. Kada smo, kako se vidi? Dobro. Kada smo dolazili da vidimo kuću, ja ovu kuću nisam ni gledao, ovu kuću znam otprilike od malena i meni nije uopšte ni zanimalo kako ona izgleda unutra, niti da se ja sad tu cenkam nešto za cenu, pa znaš, meni bi trebalo, ovdje ti je zid ovakav, ovdje ti je zid onakav, ne mene nije interesuo, generalno danas su placevi u veterniku preskupi i svako zna, ovo je bukvalno centar veternika, što bi rekli ovi elitni deo. Kad smo ušli, sve je to izgledalo u trenutku, bio me strah, brate, ono kao, tolike pare ću dati, ni za što, kao, u smislu ni za što, znaš, ono, brate, valja srediti, nije to, za te pare kupuješ neka brutalna mesta, mogu se uzem 3 stana, brate, 10 evra, ali ajde. Odlučili smo da uzmemo ovo zato što je i dvorište i veternik i tu je blizu kuće i znamo ovo dvorište i lepše dvorište nego bilo šta. Lepa je kuća. Lepa je kuća, Novi Sad je na 5 minuta odavde, sve spojeno biciklističkom, lepa i velika kuća. Da, ogromna je, nego kao prvi put kad smo ušli. Prvi put kad smo kao ono strah, znaš, joj, kakav je plafon, što ono žuta sijalica, ovdje su bili neki plakari, to su odneli, baš je bilo ono hladno, nema svetla, sve je zamračeno. Ne znam, mi smo uneli nekakvu energiju sa sobom, da opet mlađi smo, ali je bilo previše zatvoreno i onda kad dođeš da vidiš nešto da kupiš za velike pare, a da to nije ono kao kako ti misliš da bi trebalo da bude ono sve, nemam pojma, mermerno pločice i taj fazon, ali stani ovde, svi ćete prvo pogledati jednu stvar koja se nalazi dole, a to je veš mašina za štrumfove. Veš mašina za hobita. Da, imamo još jedan ovdje sto, ovaj nov sto skroz, tako da kome treba isto. Boga mi, bi treba novo. Da. Pa mojke mi, ne moramo ni plastični. Sad, ovo je nešto sklapano iz 700 delova, ovdje je bojler, prozor je ogroman kao što možete da vidite, WC je delimično nikakav, a delimično i treba ga rasuti. Ali malo, koliko dugo traje video? Po 12 minuta. A koliko piše gore imaš? Ne piše ništa. Ovo je Pogledajte ljudi, molim vas. mala veš mašina za gaće. Operite vaše gaće da mirišete sad za sad. Neka je. Ono se vratno zatvara kad uključimo program. Ovdje je tuš kabina, dođe. Ovo je kada. Kada. Da, ovo je kada. Tako da vidite, zidovi su svuda. Evo opet je ovdje sklapano iz utičnica i produžni kabel. Zar je moguće? Da, moguće je. Samo kod nas. 45, 40, već zašlo je okej, ne može se menja, ovdje kotić je okej. Po ovo je okej, samo nije održavano. Da, to je sve ostalo. Da, ostalo ne mora da se baci opet neka grejalica, ima 700 grejalica. Ovdje pola stvari nisam ni vidio dobro, znači evo je jedna utičnica koja je legalna, izlazi iz zida i gore ima kabel, tako da od toga, ajde uđemo, od toga može sve da se napravi. Ovo je ona grejalica, svaka kuća, pogotovo dole u Srbiji, ima ovo, nikad nisu upalili, znači dnevni boravak 20 stepeni, hodnik 15, WC minus 700, kupaš se i onako padaju ti kocke leda i svaka baba i deda u 90% su ovo isključili na prekidaču. Ti kad hoćeš da prekidiš, onom da uključiš grejalicu ne radi, ovo srpet struju. Ovo ovdje je delimično isto razvaljeno, naravno ne radi. Ovo kao okej, sve ovo za prvu ruku nekako i dobro. Evo imamo za još jednu WC šulju, pa Ivan ja kad sedimo ne možemo se držimo za ruke. Ima i radijator ovdje što je dobra stvar. I to je dobar radijator. Tako da, ubrzat ću ovo da ne ispričam. Postoje paneli koji su veliki i... kako se vidi, dobro? Da. Postoje paneli koji su veliki i izgledaju kao mermerna pločica. Znači oni dolaze u tipa 3 kvadrata, ne znam koliko, 2 i nešto puta
metar i nešto, ajde, ne mogu sad tačno dimenzije, imaju 2, 3,5 kvadrata. I sad, da ne bi moralo da se lijepi, da se razbija, da se lupa, da se čupa, uradit ćemo sve u tome za prvu ruku. Mislim, za prvu ruku. To će stvarno biti brutalno. Nekako to mi je moderno, lepo, pur pena, druže, zalepiš, nema idenje, biće milina, s tim da ja Jovani govorim da bi ja ovde ovo probio. Ovo bi probio. Ovde bi napravio stepenik da se spuštaš, a ovu kadu bi prebacio tamo. I sad, sa spoljne strane koliko izlazi krov, bi se napravilo kao izduženi kvadrat u kom bi bila samo kada i kuliranje, a ovdje bi ovu kadu kad bi izbacili tamo, ovdje bi napravili tu škabinu gdje ti faktički imaš ovdje mesta, kupatilo će imati kapacitet, s obzirom da Jovana neće možda držati veš mašinu i mašinu za sušenje, nego ćemo tu da izbacimo tamo gdje je dnevni boravak, ponovo slepo crijevo. Tamo ćemo da izbacimo to. Tako da, to je jedna moja vizija o tom, potom. Mnogi nisu za to, ali ja jesam, tako da šansa da ćemo to uradimo je baš velika. I evo još jedna veš mašina, sada ćemo da operemo. Ništa. Ej, komšija! Znaš da ima onaj, kako zove, Ganđami? Ove krevete ćemo isto da poklanjamo. Da, i ovaj ormar. Mislim, ovdje sve što vidite, to se poklanja. Ali pazi ovo, neko ko voli ove stvari, ovdje postoji ključ. Da, ovo su oni baš stari. Ali pazi, radi. Znaš, nije da, ovo je staro, verovatno, snimi ga s ove strane malo, možeš za nogu da snimaš. Kako se vidi od svetla, samo pazi. Dobro. Znači, po ovom možete da vidite da je ovo staro jedno... Da je ovo staro jedno 100 godina. I ako neko hoće da restaurira, da treba možda za nešto, neko ko baš ima neku viziju, može ovo lepo da se sredi, nigde bukvalno nije uništeno, ne znam kako je iznutra. Kako se ovo? Taj što bude uzeo, taj neko je otučala. Ovdje imamo problem, ovo je puklo malo gore gipsa, malo su nešto mazali, malo nešto nisu. Inače, ovu ćemo sobu Jovana i ja da sredimo za nas dvoje. Mislim, ovo je generalno kao spavaća soba. Da, i ogromna je. Dole je parket, da, ogromno je. Ne znam da li vi uopšte imate predstavu kad gledate koliko je to veliko, ali ogromno je soba. Soba je 4x4. Pa tako, možda ova malo veća. Malo veća toga. Uglavnom su u Novom Sadu te sobe 4x4 ili veće, ovo je malo nešto veća. I stvarno je veliko, ovdje ćemo da grunemo dobar bračni krevet. Nismo Kinezi da spavamo odvojeno. Ovo ćemo da liferamo sve. Pod, da li ćemo dići ili ne, vidjet ću. Ovo je parket. Pod kao parket, kao sve. Da li ćemo ga otvoriti ili ćemo preko ovoga da uradimo laminat ili nešto, samo da ne koče vrata, ali i ovdje ćemo isto da izvučemo sve od gipsa. Okrećemo gips, krečenje, krevet i bukvalno smo spremni za spavanje. Tako da i ova soba je dobra, nije loša, evo ovih utičnica, ovih prekidača starih. Ovdje za sada koliko vidim nema produžnog. Što ne znam, da ga ne bi našli kad bi tražili. Sada, idemo u dnevni boravak. Dnevni boravak je krcat svega i svačega, a sve to uopšte ne treba. Evo vidite sad koliko je veliko, mislim, ne znam da uopšte imate predstavu. Upali i svetlo. Baš je prostrano. Ako nije. Mislim, ima da se održava, okreni slobodno. Ima dosta toga da se radi zato što uopšte nije održavano, on nikad nije osvežano, nikad nije prekrečeno, nikad... Ne znam, brate, mislim da je ovaj prvi vlasnik 1983. napravio liniju, ta linija bi se i dalje vidjela, zato nemojte da pišete i ovaj bla bla bla, jer ovo sve ima... Imamo stepenik, jedan. I lepak za mišovi. Da, i lepak za mišovi. Ovdje je krcato. Ovdje je krkanluk. I ova soba je ogromna. Ova soba je kao dve one. Pa da. I široka je dosta, uđi upadaj unutra. Tu sam. Čemu radite ovo sjelicu ovdje. Oće. Ona, kako se vidim ja? Dobro. One šalukate što smo otvarali, to je izlaz odavde. Ovdje ima brdo stvari, znači... Evo vidite i sami.
kreveti, ormari, plakari. Slušaj magnet. Brate, bukvalno je kao novo. Opa, evo ovdje imamo nešto za heklanje. Mogu bi ja malo da se pozabavim tim za žice i bilo dobro. Ali onda bi bio previše smiren. Pokazivat ćemo, vadit ćemo jedan dan sve od ovde šta ima i šta nema. Ovo je znači dnevni boravak. Evo pazi, ovdje ima zamrzivač. Gle. Da. Da, možda ostalo nešto, neka piletina neka. Evo, na primjer, sjelica na polužni kabel. Ovo je dnevni boravak. Ovdje ćemo... Aj upadaj ovo. Ovdje ćemo probijati zid. Ovdje ćemo vam pokazati šta sve ima. Napravit ćemo tutorial izbacivanja svega, tako da ćete sad, proći ćete s nama koliko vidimo, ovdje ima i stolica, ima nekih komoda, ima 163 kreveta. Ima svega i svačega, val? Što se pobjeda? Nisam. Ovaj zid je taj zid koji ćemo probijati za kuhinju. Kuhinja je tamo. Ovaj dnevni boravak ćemo otvarati zato što, evo gledajte sad ovo. Taj deo, gdje Jovana i ja hoćemo da napravimo, ovo ćemo sve srušiti. Evo ovdje je ono što sam pričao. Kada bi se ovo vam proširilo još, da se ovdje naprave stepenice za desno, ovdje desno se naprave stepenice za krov, to ono što smo pričali, ko prati zna, dnevni boravak bi se izbacio na koso, tako da bi ovdje bile stepenice, bukvalno ima 2 metra, evo nek su tu stepenice, ti dalje imaš ovamo prolaz za dnevni boravak i portal koji bi bio ukos tamo, zato što bi iz dnevnog boravka moglo da se ide tu gdje je oluk, se vidi oluk? Pa se vidi oluk na snimku? Ovdje gdje je oluk, gdje je ovaj zid, tu će da bude mašina za pranje i sušenje veša, tako da dnevni boravak bi se izbacio još nakoso, ovdje bi onda ostala ova čistina skroz. S tim da bi ovdje nešto bilo za sušenje, ono kao štrik i taj deo gdje možeš da upališ grejač neki da se malo zagreje prostorija da se veš brže osuši. Sve bi napred da bude ultra funkcionalno, ono kao ne bi da mi se zimi suši veš 4 sata, ni da mi smrdi na nešto, a mašina za sušenje zna da pokupi majice, jer na kraju uzem XL i izađe mu kao lutka. Tako da, to ću vam pokazati sada sve otprilike. Sad ste imali priliku da vidite kako izgleda ovo. Lajkujte, subscribeujte se na moj kanal, ostavite dobre komentare. Jovana i ja pratimo komentare, hvala vam na podršci. A sada ću da vam pokažem. Prođi malo, zasnimimo odavde s ćoška ovog i nešto mi reci ti. Moja mala mi. Sad ću da vam pokažem ovdje, ali bukvalno ne vidite. Znači, ovo je toliko dugačko i veliko. Čekaj, ovo pa da vide. Da. Baš je dugačko. Jeste. I toliko stvari ima, mislim, pogledajte samo. Ovo je neverovatno. Tako da to će sve da se renovira. I iskreno da vam kažem, bukvalno jedva čekam. Evo je beba koji iz horror filma nekog. Annabelle 3. Evo, pogledajte koliko ofingera imamo samo na zakačenih. Nešto, plafoni su popucali svuda. Dobro, to je normalno kad se ne kreči, ne sređuje. Nije se sređivalo, nije se krećilo, nije se ništa. Čekajte, ja samo da ugasim ovdje svetlo. Tako, imamo ovdje. Evo vidite odavde i hodnik, koliki je možete vidjeti. Znači, gledaj ovo. Hodnik ima ovdje, plus ima ovaj deo ovamo. Koji ćemo probijati, da. Znači, ima i deo ovdje. Znači, bukvalno, ja ne znam, na primjer, žao mi je da, šta ja da radim s ovim delom ovdje? Kao pa ništa. Da bude cipelarnik, ne. Imamo tamo mjesto za cipelarnik, svakako. Ja bi ulaz možda napravio ovdje, za kuću, kao da gosti ko dolazi da ulazi ovdje, i onda levo malo kroz kuhinju. Da li da se ostavi ovaj prolaz ili ne? Jer ljudi svakako, mislim, znam da ćete pisati, ali svakako na ovoj kući, ovo sve što ste vidjeli, ovaj donji sprat, mi podižemo i potkrovlje. To jest, nije ni potkrovlje, boga mi sprat je. Tako da sve što na primjer nama će gore biti isto najverovatnije kako smo mi to zamišljali, da nam gore bude kupatilo, gdje ćemo se tuširati i sve to. Ovdje dole će biti, možda, ne znam šta ćemo raditi s ovim ovdje, za sad će biti tu, ali gore će nam biti i sobe i dečije sobe i sve, ovdje će biti naša soba dole.
Joj, Bože. Tako da, ogromno je stvarno vidjeti Ja se. volim da ogradim goste od kuće, ovako. Kad mi dođu gosti u kuću, neće se koristiti WC u kom se kupam. Znači, gost mi je došao, on, ako ga zaboli stomak da baci blato, bacaš blato ovde, brate, sestro. Ako te zaboli stomak da bešika, ovde levo. Znaš, pranje, sve. Nekako, sviđa mi se po tim kućama koji imaju kao 2 WC-a, s tim da je jedan ono kao samo WC šolja i lavabo. Ući ćemo da ugasimo naknadno, nemoj gasiti zbog svetla koje ne treba. I onda, na primjer, ako bi se ulazilo ovde, da se udara direkt u dnevni boravak ili da se ulazi iza kuće, onda mi je žao da se ovo ne iskoristi ili ja planiram da presečem deo dvorišta. Na primjer, kada se ulazi od kapije 2-3 metra, ajmo ovdje, kada se ulazi od kapije 2-3 metra bi ostavio da uđe auto i posle toga, kad svakako ću dići bednim i bit će rulo kapija, tačnije na klizanje kapija, neće niko moći da vidi, ali meni je kao fora da ti zatvoriš dvorište i onda taj neko kada dolazi, kada prođe tu kao žbunje neko i nemam pojma, ono, ništa, dolazi ono, dobar letnjikovac, dobra bašta, dobra fontana, lepo dvorište, ovamo će meni biti teretana, bazen za sunčanje, onaj deo, sređena ova druga kuća sa dobrim izlazom terasom, potkrovljem dobrim. Ovde će da izgleda vrhunski, znaš, kao, iznenadiš se, to ti ono sećam pre kad si ideš za more u Crnu Goru, pa kao dolaziš u bar i onda prolaziš kroz ono stene, one glupe i onda ti se pojavljuje ono palma, 1, 2, 3, odjednom dolaziš čistine i vidiš more, znaš, ono, kao klinac se oduševiš, tako da bi volio da ljudi kada dolaze da mi ne gleda dvorište od početka kapije, a i neko kad mi dođe uopšte ovako da mi pokuca na vrata, dole je druže zona u koju ulazi samo ko mi ja dozvolim, a onaj ko baš mora, eto te do vrata, dođeš, ostaviš šta trebaš. Nije da sam kao asocijalan, nego kao, znaš, brate, ako smo se čuli, sve možeš i kupaj se, brate, spavaj, idi gore, nemam pojma, ono, dovedi žensku, idi gore. A ako se nismo čuli i neko mi se tako pojavi, tu baki. Ne vidiš, ne vidi ovamo da kaže ja šta ti ono tamo, ništa druže nije, ništa, da treba da znaš znao bi. Sad ćemo da se vratimo opet ovamo. Ne znam kako vam se čini, kako tebi izgleda? Dobro. Šta je ovo radi? Ne moraš gasiti sve. Ne volim. A dobro, vratit ćemo se duga. Nema veze. Joj, Jovana je, brate, znači, sa devojkom takvih problema ima da ne shvatate. Mi krenemo negdje, ona slika špore, slika peglu, slika svetlo, slika klima, kažem, pa ugasili smo, brate, zašto slikaš? Kao, nema već svaki slučaj, onda sednem u auto i ono od Beogradu do Novog Sada proverava slike, šporeta i klime, da li je jasno, ne znam. Videli ste ovde, to je ono što sam pričao. Ovde će da bude portal od dnevnog boravka. Ovako. Dobro. Ovamo su stepenice. Tamo su stepenice. Znači, ovdje će da bude mali prolaz iz kog ćeš moći da ulaziš tamo. Možda bi čak, s obzirom da je i ovo, moglo bi se ovdje otvoriti da se odavde ide na Može. Ne mora da se... Znači, svakako, nešto od ovoga se ne bi ni diralo. To je to. Šta da vam kažem? Imali ste priliku da vidite kako izgleda. Ovdje. Ovako ću da sednem ovdje. Ovamo deca i unuci. Ja čako. Neka si mi cveć! Kad sam ja to zasadio? Kad sam ja... Ali resite, prasti sad ovo. Zamisli, evo sad kupili smo kuću. Sređujem. Dođu deca, ako Bog da. Znaš ova, daš deci. I on kao dođe ovdje kao, ne zanima ga ili nemam pojma. Dođe, kao on će to da rasproda, ja sad staru otilu mi dođem, gurne me u dom kao on će da proda ovo. Druže, ne da se neće ovo prodati. I volio bi da istim ako sam ne zavijek. Nikad, niko dece i unuka neće ovo prodati. Nego ako ja budem teo da prodam Jovanu ja pod ruku, idemo druže. Biće tad još veća cena, lepo ti ja, uživancija 10 godina. Čuj ti da mi prodaš da bi ti kao prodat ću od Čaleta, kao krenut ću neke pare, neki biznis, kako sništužete iz preseca. Zato ako Bog da dece sad dok sam pune snazi, pa kada vam kaže ja bi, dobit ćeš ti varjaču pod dupe. Više, sad na primjer kapiram, kao uvek me nerviralo što da ne baciš neke stvari, što to smara, kao to smo kupili, što se ne baci, ovo je mama staro, baba ne da se baci. Ja tek sad kontam kao,
Pogotovo u to vreme zaraditi, skupiti i kupiti nešto i kao sad će neko doći da baci, znaš ono, kao da je sve što budemo Jovana i ja radili, vezuju mene i Jovanu, kao znaš, nemam pojma ono, evo, očistili smo dvorište, zakucat ćemo neku dasku i meni bi bilo žao da neko sutra dođe, šta ti smeta ta daska? Znaš ono, ja sećam kada je Ćale praznio kuću, kada je teo ponovno neke stvari da baci, baba Borka nije dala ovako, tresla se vidite, joj tu sam ja sa Dragom, ono stoji tamo negde bačeno i nisam razumeo, ali sad polako počinjem da shvatam zašto stari ljudi ne daju da se baci, jer kad tvoriš nešto sa nekim koga voliš i zajedno gradite i zajedno se borite da steknete to nešto što nije jeftino i trebaš da zaradiš i da kupiš i onda će kao to neko da baci, znaš, ima neku sentimentalnu vrednost. Ja sam od toga zavisnik. Iako nemam trenutno ništa, ali eto, imam u auto, tu iz Turske onaj privezak kod mene Jovane. Lajkujte video, ostavite komentar, subscribeujte se, kuća gornja ima 110 kvadrata, gore kad se uradi potkrovlje bit će nekih oko 80. Tako da sljedeći snimak koji bude, što se tiče kuće, pokazivat ćemo ovu donju kuću koja je užasna, znači užasna, katastrofalna i mi smo prvo htjeli da sredimo tu dole kuću, međutim ispada da ova gore je mnogo kvalitetnija i mnogo će manje para trebati da se uloži. Koliko pričam? 31. 31? Šta da vam kažem? Sve ćemo i jabuku ćemo sređivati, tako da imali ste prilike da vidite kako izgleda naša kuća. Dosta toga treba da se radi, plafoni su loši, zidovi su loši, ko zna šta je ispod kad izbacimo sve, kad ispraznimo skroz, imat ćemo pravu sliku svega šta treba da radimo. Sve dok to ne ispraznimo, možemo samo da nagađamo, jer kad bude prazno, onda ćemo vidjeti šta da izbacimo, šta da ne izbacimo, tačnije od zidova, koji probiti, koji ne, jedva čekam da razvijem onu lamperiju. Svako ko bude imao neku kvalitetnu ideju, znači da ideja ima smisla, evo vidjeli ste otprilike kako izgleda, dođe mi da vam uslikam onaj negdje nacrt kako otprilike, pa da mi neko sa nekom dobrom idejom da gdje bi se ušlo ili kako bi se iskoristilo ili kako iskoristiti neki prostor, šta staviti, onaj hodnik je ogroman, a šta? Pa ništa. Znaš, za cipelarnik gadno, za plakar gadno, nemam pojma, za fotelju, šta će mi fotelju, da se ljudim se u fotelji i gledam u WC, ono malu veš mašina za hobite. Potrudit ćemo se da napravimo baš moderno, mladalački, urbano, iskorišten svaki prostor, ne želim da plaćam arhitekte, neke dizajnere i ne znam šta, osim ako mi se neki javi za reklamu, ali da plaćam njih po kvadratu i da ih čekam, ne pada mi na pamet da za te pare mogu opremiti pola kuće. Poenta je da se što manje plati. Smatram da smo danas visoko tehnološki obrazovani i da i na internetu i telefonu možeš pokupiti sve i svašta i smatram da uz svih nekih bezbroj aplikacije AI gluposti možeš da imaš neku ideju dovoljno da se pokreneš i da nešto ako praviš sam možeš da znaš šta bi ti uradio, ali treba ti bude draže. Sad, da li će biti prostor maksimalno iskorišten ili ne zanima me da svuda imam policu, da svuda imam negde neku ostavicu, da mi svuda bude neka komoda gdje mogu da zavučem, nemam pojma ne znam, ajde se ne izražavam sad kako treba, kako ne treba. Iako bi to bila prava reč, ne kapiram, kao kuhinja po meri, ti od toga ne koristiš 10 onih vitrina. Pa tako? Pa jest. Pa bukvalno ne koristiš. Ako kupiš brate, za 50.000, brate, uklopiš je, kako god da je uklopiš, prošlo si manje platio drugo što je koristiš skroz. Znamo kao, popunit ću rupe, gore će mi prašina ulaziti, wow, kako ste mi fancy, kao, znaš, kao neću dole da mi bude rupa, da mi nešto, kao i tu mi udari lajsnu, kao, lajsno važi 150 evra. Polica gore, 200 evra. Tako da, jako su ljudi postali, sve hoće, znaš, daje svega, mislim da to ne treba, gledajte da obezbedite sa minimalno stvari, pa ćete posle moći da napravite kako vam odgovara. A što se tiče svega, imat ćete priliku da ispratite kako Jovana i ja sređujemo, idemo da sečemo sa smokom sam ispravio, idemo da sečemo jabuku i onda ćemo da vam pokažemo još nešto u dvorištu što niste vidjeli, pa ćemo snimamo garažu, pa ćemo snimamo šta radimo, a sada ćemo da pokažemo, imamo i komšije nam dolaze, iako sam rekao da komšije niko neće dolaziti, očigledno su pronašli prolaz kako da dolaze ovdje kod nas. Može, uzmi.
Uzmi slobodno, da, tako da komšije dolaze, ja sam rekao da to nećemo imati, ali eto, dok se ne napravi sve to što bi trebalo, nama, baš dođe oni što znaš kao, vidiš šta se meni, dobro, ovo mi je drago komšija. Da, ovo su nam drage. Zavisite da ulaze neki koji nisu dragi kao. Ja sam izašao iz reality, evo ja vam se kunem. Stanu ljudi na kapiju i ovako, joj, sad, baba ne zna, baba pušta svakog. Žene su mi ulazile u kuću, dolazile su mi u sobu, budile su me žene da mi traže broj od Karamujića, da me pita je li istina, da mi nese moje neke slike, da mi kaže što si, kaže ovako jedna. Budi ona mene, Dejo s vrata. Ja kažem, oni me misle da je baba, ja ustao sad ako sve u krvelju gledam na oko, kažem, nisi trebao onako prema Sandri. Ej, spavam, u kući si mi. Do skoro se znalo to dešavati, ali sad slabo. Ni ne znaju gde sam realno, ljudi. Tako da, i ljudi koji mene prate, generalno svako je dobrodošao i kogo želi da dođe, da upozna, da sedne, ima neku ideju, da je normalna priča, bez spominjanja bilo kakvih imena. Uvek je dobrodošao zato što svako ko mene prati, hvala mu na tome. Želim da budem i normalan i kulturan. Uvek se najavite. Napravit ćemo odeljak napred, znaš kao? Za ljude koji me vole. I stvarno ispred kapi želim da napravim vrhunsku baštu sa cvećem nekim, tamo će da bude čista botanika. Hvala što ste nas pratili, lajkujte ovaj video, ostavite subscribe, ostavite komentar, znači nam svaka dobra poruka, znači nam što me sada gledate, što pratite u velikom broju, nemojte da pišete gluposti, kuća je stara, kuća je koštala toliko koliko je koštala, pravu cenu neću reći nikad, možda nekad, ne želim da kažem zbog ljudi koji danas nisu u mogućnosti i bore se na sve moguće načine da prežive, ja treba tu da prosipam sa 30 godina u nešto nekim ciframa i ostalim stvarima, to mi ne pada na pamet, tako da podržavajte ovo što Jovana i ja radimo zbog toga što nas pratite u ogromnoj količini, za ovih 15-18 dana napravili smo brdo pregleda. Ljubimo vas, volimo vas, pozdravljamo vas, nastavljamo da radimo, budite uz nas kao što jeste, želim vam sve najbolje, uživajte, a sada će Kuki da vam kaže ćao.